Da, kad smo spomenuli već Kopaonik, jeste da smo ušli u mart, ali snega još ima tamo. Mnogi najviše vole martovsko skijanje, kažu nema gužve, a valjda nije toliko ni hladno. Proverit ću. Da, srećenica koja to može da proveri ovog jutra je naša draga koleginica Bojana Radovanović, koja se nalazi na našoj, možemo reći, najpopularnijoj planini. Dobro jutro, Bojana. Ne mogu reći da sam srećna što te vidim ovako preko ekrana. Vola bih nekako da sedim pored tebe tu sada i da idemo zajedno tom žičarom pa da se spuštamo niz te divne staze, pošto vidim da ima baš dosta snega. Tako je, koleginice. Evo, jedan veliki pozdrav sa 1700 metara nadmorske visine. Trenutna temperatura na Kopaoniku je minus 6 stepeni, koliko sam čula u Novom Sadu je u plusu kao i u Somboru. Evo, nalazimo se na jednoj od najpopularnijih, hajde mogu reći, žičara za karavan, a moji današnji gosti su zamenik rukovodioca ski centra Kopaonik, Goran Mihajlović. Evo, odmah na početku, Gorane, da vas pitan kako protiče ova ski sezona. Pa evo, da vam kažem, vidite sami, oko nas je sneg, pre par dana je palo 15 cm snega, vidite, temperatura je minus 6, intenzivno pravimo sneg noću, već 3-4 noći, tako da radimo punim kapacitetom, nadamo se da ćemo raditi do Uskrsa i skijanje je uz stvarno ovo lepo vreme koje će verovatno nastaviti narednih dana biti savršeno. Nešto više od 40 km staza na Kopaoniku? I kudi kamo više, oko 60 km staza trenutno radi, znači radimo punim kapacitetom i nadamo se da ćemo nastaviti sa radom dokle uslovi dozvoljavaju, a iskreno planirali smo da skijemo i Uskrs na Kopaoniku. Koje su to neke najpopularnije staze? Pa za rekreativce ovaj Karaman Greben, evo ova instalacija Karaman Greben i pripadajuće staze i to oni početnici su plave staze na kojima skijaju, a atraktivna je staza Crna Duboka, koja je inače takmičarska staza gde danas, gde ovog vikenda su i takmičenja. Skijaški savez je organizovao takmičenje za mlađe kategorije na toj Crnoj Dubokoj i ovog vikenda smo stvarno puni događanja tih takmičenja. Znači, Skijaški savez je organizovao trku Gorski ovog vikenda. Ovog vikenda je trka skijališta Srbije. Evo, instruktori su i oni organizovali u ponedeljak trku, tako da dešavanja na Kopaoniku ovog vikenda i u produžetku su, da kažemo, takmičarskog tipa, tako da pozivamo sve da dođu da pogledaju kako to izgleda i da vidite naše mlade nade u skijanju. Kažete, od nedelje i takmičarska trka ovih svih instruktora, a sa nama je danas i Nađa Bobić, jedna od instruktorki. Više od 300 instruktora u sezoni radi na Kopaoniku. Šta je to što je najvažnije da skijaši budu bezbedni na stazama? Mislim, oprema, dalje, dakle, kvalitetna oprema, dalje da prilagode stazu koju odaberu svom znanju, pogotovo kad ljudi dođu prvi ili drugi dan, uglavnom svi dolaze iz kancelarije. Koliko god da su spremni, to nije isto. Dakle, ja razumem želju da se odmah sve postigne, ali moj savjet je prvi dan polako. A kako možemo mi to, ajde, mi smo iz Novog Sada, Sombora, kako možemo kod kuće da se pripremimo za staze? A možete da vežbate sami kod kuće, uz vežbe koje već znate ili uz internet, ili da idete na neke bilo koje treninge. Teretanu, trčanje, bicikl, bilo šta. Skijanje nije toliko popularno kao, ajde, košarka ili fudbal, ali vidimo sve veći i veći broj skijaša na stazama i dece. Koliko je skijanje danas uopšte popularno? Popularnije nego pre 5, 10, 15 godina. Nije ni blizu, kao što ste rekli, kao što su košarka ili fudbal ili tenis. Ja mislim, mislim da je zbog toga što to ne možete da trenirate tu gde živite, morate da putujete. Skijanje nije ni jeftino, ali je toliko lep sport da mislim da ljudi sve više kako ga probaju da shvataju koliko je lepo. Nađa, hvala vam što ste bili gost. Gorane, hvala i vama što ste bili gost u našem jutarnjem programu. Evo, videli ste kako to izgleda još uvek na Kopaoniku. Ski sezona ni približno nije gotova. Temperature su idealne, palo je dosta snega, sve staze su otvorene, tako da svi oni koji žele da skijaju još ove godine neka požure na Kopaonik. Studio. Pa uživali smo ovim kadrovima. Bojana, evo da, sad me sve prosto mami. Ja sam mislila to je kraj, međutim, evo, možda se desi neki ski vikend na Kopaoniku. Da, hvala ti mnogo na ovom divnom uključenju za ovo jutro. Da, i lep provod.